završena je utakmica, Srbija-Bugarska 3-0, sa nama je selektor Predrag Grozdanović. Selektore, kako su prvi utakmici posle utakmice? Pa evo, senka na sve ove dve povrede, dve igračice koje videli ste sami. Pre svega da čestitam igračicama na pobedi. Prvo poluvreme videli ste sami, znali smo kako će biti, znali smo šta nas čeka. Rekao sam i pre utakmice, nas čeka teška utakmica sa protivnikom koji nije kvaliteta kao naša reprezentacija, međutim znali smo da jako je teško namestiti glave za ovakvog protivnika, ali dobro. Pokazale su opet u drugo poluvreme kad je Čankovićka ušla u igru da se sve okrenulo, sve promenilo. Mislim da imamo kvalitet, da možemo sigurno mnogo bolje od ovoga, možemo i moramo mnogo bolje od ovoga, ali opet u ovim okolnostima i sa svim pehovima koji nas prate već duži period, mislim da je rezultat dobar i da idemo dalje, idemo u Bugarsku da pobedimo. To nam otvara neke realne šanse za onaj naš cilj koji mi imamo, a to je plasman baraž za svetsko prvenstvo. Stvoreno je veliki broj šansi, mogli biti mnogo ubedljivije večeras. Pa to je možda i ono što zabrinjava, ali opet kažem, radit ćemo analizu, imat ćemo vremena da analiziramo ovu utakmicu. Mnogo šansi, dobro je da se stvaraju šanse, da ulaze u šanse, ta realizacija danas izostala, ali opet kažem, tri boda su tri boda, idemo dalje, utakmica po utakmicu. Čestitke još jednom devojkama, zahvalnost ovim ljudima koji su evo po ovom prohladnom vremenu došli da nas podrže i mislim da ove devojke zaslužuju sigurno pažnju i da će se one revanširati na najbolji mogući način. Sa nama je Jovana Damjanović, dvostruki strelac večeras. Kakvi su prvi utisci? Pa pre svega čestitke devojkama, veoma bitna tri boda za nas u ovim kvalifikacijama. Cilj nam je bio da iz ove dve utakmice osvojimo 6 bodova. Sada smo na 3, tako da se okrećemo sledećem duelu u Bugarskoj. Inače, što se tiče igre, drugo poluvreme je otprilike neki modul kako bi mi trebali da igramo i kako bi trebalo da izgledamo i na osnovu toga treba da radimo našu igru. Čini se da je moglo biti dosta ubedljivije. Definitivno da je moglo. Bilo je dosta šansi koje nismo iskoristili, prečke, stative, šta god, ali to su neke stvari, kao što rekao, na kojima moramo da poradimo. I uz to, ja mislim da nam je i malo te neke sportske sreće falilo u nekim situacijama, ali kao što rekao, moramo da budemo možda malo odlučniji ispred gola i da taj završni pas bude malo konkretniji. Ali osim toga, kao što rekao, najbitnije smo osvojili 3 boda i okrećemo se sledećoj utakmici. Koliko znače 2 gola pred nastavak kvalifikacija? Pa definitivno da znače, mislim ono svakom znači i meni znači onako malo na samopouzdanju, ali na kraju krajeva je sve jedno ko daje golove, ovaj put sam to bila ja, sljedeći put će biti neko drugi, što na kraju krajeva je u stvari sve jedno, najbitnije je da mi pobeđujemo, tako da ja ne bi imala ništa protiv da do kraja ne dam ni jedan gol, a da mi završimo ove kvalifikacije uspešno. Jelena Čanković posle može se reći rutinske pobjede nad selekcijom Bugarske. Pa da, veoma bitna 3 boda u nastavku za nastavku kvalifikacija. Eto, prvo poluvreme smo možda malo bili pod nekim stresom i malo je to slabije bilo, ali najbitnije da smo eto, dali 3 gola, 3 boda i eto, mislim da je ovo bila sjajna uvertira za sljedeću utakmicu koju naravno isto idemo na 3 boda. Da li ćete isti pristup imati u sljedećoj utakmici ili će se nešto menjati? Pa definitivno isti pristup, moramo da damo maksimum, ne postoji laka utakmica i nama su ove dve utakmice izuzetno bitne, da osvojimo 6 bodova, tako da nema nikakvih promjena, maksimalno fokusirano i tako se nadam da ćemo doći do pobjede. Ovo su poslednje utakmice u godini, naredne godine sledi nastavak kvalifikacija, kako su očekivanja? Pa, teško je pričati sada i mislim da ne treba pričamo o nastavku, treba se fokusiramo na svaku narednu utakmicu i da pobeđujemo i to je najbitnije, onda se nadamo eto, da će i plasma na svetsko prvenstvo doći.